U Narodnoj biblioteci Jovan Popović otvorena je druga samostalna izložba fotografija autora Gorana Pirimca, poznatog kao hroničara jednog doba. Oni koji ga znaju, znaju zašto. Iz bogatog opusa svog 15-godišnjog fotografskog rada, tokom kojeg je napravio više od 2 miliona fotografija, Goran je izabrao da predstavi 25 najupečatljivijih. Pirimac objašnjava svoj izbor rečima: jednog dana će one nekome biti potrebne. Ovo mi je druga izložba moja samostalna, prva mi je u gradu, kao što si rekao. Naravno, krenuo sam iz mog sela. Pa je tako, to je nagovor mojih drugara, prijatelja. Odlučio sam se za jedan deo fotografija da izradim i da prikažem ljudima. A kada se vratiš na početak, da li se sećaš svog prvog fotoaparata, prvih fotografija, kako je sve nastalo? Pa sećam se prvog fotoaparata, dobio sam ga na nekoj tombuli kao nagradu. I onda, kad je da upotrebim to, i tako sam krenuo po selu da slikam. Uglavnom je bilo, fotografisao sam park, naš po Šidu, Lepnom je centar, park pa crkvu, i onda sam šetao po prirodi i to me najviše inspiriše priroda. Atar naš i tako to, od toga sam krenuo. I onda sam video da, ne kaže da mi to ide, nego ajde malo da kupim bolji aparat. I to sam i uradio. I onda sam krenuo da radim iz Vojvodinski magazin sa koleginicom Vesnom. Ona je pisala, ja sam to pratio fotografijama. I tako je to krenulo. I sad mi je postalo jako zanimljivo. Goran je poznat po svom izvanrednom talentu da kroz objektiv uhvati suštinu trenutka, zbog čega ga mnogi smatraju istinskim dokumentaristom vremena u kojem živimo. Objektiv kao objektiv, ali kaže za to treba imati oko. A ja sad na vama da presudite. Kad pogledate, da li je to to? Da li će poslovi izložbe biti još neka izložba? Pa imam u najavi u Banatskoj Karađorđevo i u Jaštomići. Pošto sarađujem sa Kudom iz Banatskoj Karađorđeva, a imam jako dobru kolegu iz Jaštomića koji organizuje uskoro i foto safari. I nadam se da će konačno učestvovati u tome. Bude preko 250 fotografa iz cele Srbije. Mi smo u Bašidu imali dva čovjeka koji se bavljaju fotografijom, nažalost jako malo sačuvanog materijala. Tako, ja sam pokušao nešto da pribavim čisto za svoju kolekciju i pokušavam da napravim monografiju u Bašidu. To mi je neki cilj u budućnosti, pa o tom potom vidjet ćemo. A ovo moje ostaće nekom. Naš sugrađanin Goran Pirimac materski se bavi fotografijom, nastojeći da svojim fotoaparatom zabeleži sve događaje koji se dešavaju u Kikindi i okolnim selima. To su amaterske fotografije i tako treba da ih posmatramo, ali njihov značaj u tome što on svojim kadrovima pokušava da zabeleži sve ono što se dešava u Kikindi i okolnim selima. Znači, to su manifestacije, motivi, pejzaži i možemo reći da sve ono što, o čemu se ne piše, ako svojim slikom se ne zabeleži, verovatno će jednog dana ostati i zaboravljeno. On je slikao sve manifestacije u Kikindi i okolnim selima, to je seljački partij u Mokrinu, Dane Ludaje u Kikindi, Kikinski atar, biljni životinski svet, i možemo reći da te fotografije u jednom momentu mogu da utiču na našu svest da sve ono što je lepo, što nas okružuje, to je pre svega priroda, moramo i da čuvamo. Na samom početku izložbe našoj koleginici Svetlani Ostojić Goran je uručio fotografiju za uspomenu. Ova izložba ne označava završetak, već početak nove epohe istraživanja, povezivanja i proslavljanja naše kolektivne istorije i identiteta kroz fotografije Gorana Pirimca. Njegovi radovi postaju večni pečat trenutka, prostora i lica koji utiču na duh Banata, motivišući nove generacije da dalje istražuju i očuvaju dragocenosti našeg okruženja.